desite, šta ima šta se radi. Sad se spustio niz tu ulicu, ubio nas je vetar. Ovde nema ništa, pogledaj. Ali totalno ništa. Ne, počeo sam da krenu da snimam, a on rekao, neće se ništa čuti. Kakav vetar. I sad kako sam sišao, ovde ništa. Možda mali neki povetarac. Sve jedno. Heat wave. Napade nas. Par dana veoma toplih. Tako da moramo da izdržimo to. Klime rade i te fore. Šta ćeš? To je to doba godine. Vrelo je nama, ali više je vrelo Bajdenu, njegovom sinu, lovcu, Hunteru. Lovac Bajden. Da, zato što vi znate da smo, ja sam bar isto tome pričao pre, kad su provalili taj njegov laptop, ali to je bilo pred izbora, ono, i da vesti nisu htjeli da objave ništa tome, i pravili se svi ludi, ne znam šta, kapiraš, i dok nisu prošli izbori, kad su prošli izbori, kad je Biden pobedio, a sad kao može se priča, ta fora neka. Uglavnom, to je bio laptop, koji je bio ostavljen na servisu, ne znam gde već ovo ono, i nije ga taj Hunter lovac sin Bajdena pokupio, i pošto ga nije pokupio, vlasnik nakon izvestog vremena ima pravo da ga proda ovo ono, međutim na hardu tog laptopa su našli sve te zajebancije, kreko ovo ono, i tu se čak bio i pojavio lik koji je bio neki posrednik i koji je govorio i tvrdio da postoji veza između Bajdena i kako se zove, trgovanjem, Rusija, ovo, ono, sve to, Ukrajina, stvari, tad bilo. Znači, bilo je, ono, kao, i lik je tvrdio to i da je hteo da uđe u taj deal, i pošto je deal, ono, video je da, ono, kao, čemu se radi, međutim, niko ih nije jebao 5%. Niko baš, ono, kao, niko iz medije, niko niš, nik, naš. E sad, ovog puta su kao hakeri sa ovog kanala 4chan, navodno, uspeli da hakuju lozinku i da uđu u iCloud od tog, kako se zove, sina Huntera. Ali sad taj iCloud je trenutni iCloud, nije ono kao od pre informacije, nego čak i trenutno sad što nudi, razumeš? Elem, znači provališem u tu password i sa tim passwordom uđeš u taj iCloud i prosto zanimljivo da ljudi to kalibra, mislim, ajde, ja sam niko i ništa, meni ne treba dvostruka lozinka, ono, da ti šalju na telefon, znaš, da bi mogao da se uloguješ, meni to sve ne treba, znaš, okej. Ali ako ste neka, ono, kako bi rekao, faca ili neko već, kapirano bi to trebalo da radite, pogotovo ako ste poznati ili vezani za predsjednika Amerike, to je jedna stvar, da koristiš, ne ono kao, prvi password mu je bio haos. Kad je došao valjda kod tog lika u servis i kad ga ovaj pitao, dobro, kao, koji vam je password, ono, ako uspemo da uđemo ovo, ono, da popravimo, znaš, kao, sramota me da kažem. To kaže Biden, Bidenov sin. Koji je kao, koji je password, pa kao, sramota me kaže, da, pa moraš kao reći, inače ne možemo da uđemo. I on je rekao, valjda, fuck, anal 69 ili tako nešto. Ali ova druga password je bio neka devojka, recimo, lupam sad, Jasmine 86. To je bio jako lakši da se provali. Uglavnom, brate, šta su oni sve tu našli, sad već slike izlaze, mnogi od vas su i videli. Prostitucije ima dosta. Ima jedno je bilo, ima vagu neku i vaga kreka kokain. Kad ga je dealer isporučio crack cocaine, onda vaga i kao, a, kao, bez kese, ne znam koliko reče, s kesom, niko. Ja, druga stvar. Zar možeš biti toliko lud, kad radiš sve te kriminalne radnje, da se snimaš, čovat? Ali ajde, kapiram, rade to budale. Ali onda, i ako se snimiš, zar možeš biti toliko lud da uploaduješ to, da to šeruješ? Na iCloud i ne znam gde. Kakav je to papan? Osim, ima i ta teorija zavere,
ako ne želi da se osveti ocu Bajdenu. Inače, fora što se tu već pojavljuje Bajden kao pedopit. Znači, ima ga u imeniku svog oca, Bajdena, kao pedopit. Pedofile pit. To ti kažem, znači, onda imamo taj od njegove ćerke, Bajdenove, diary, gde ona je pričala da se Bajden tuširao s njom. Dok je bila već, ono, da kažem, odrasla devojčica i svašta. Videli ste kako Bajden, predsednik, snifuje, miriše devojčice, ono, javno, ispred svih. Možete mislite šta radi iza kamera. Tako da, kao, postoji priča, pošto je i, kao, navodno, Bajden zlostavljao i njega, Huntera, sina, onda da je ovaj, kao, da mu se osveti sad. Hunter će da sve te njegove narko stvari, prostitucije, sve živo, najgore što može da se uradi, će onda da, kao, javnost, da bi srušio sin oca Bajdena. Malo je ono, ali dobro. Pošto ipak mu otac daje novac za sad taj krek i za sve to. Mimo toga što, kažem ti, je kao on bio u odboru Burizme u Ukrajini, sin Hunter, jel tako? I pokušavaju da nađu konekciju, ali ako nađu konekciju, onda znači da je to iskoristio Bajden to doba kad je bio potpredsednik, iskoristio vezu i vezice da sinu i sebi ostvari dobit. Ali opet kažem, neće meni da pričaju tamo. Sve više i više, zato što moraju. Zato što na Twitteru sad ti tweetovi, ono, bukte vezani za Huntera. Pa javi ga slike, ono, kompromitujuće tekstovi. Jedna stvar je samo zanimljiva. Što sam ja jednom rekao, javlja se tu i sin od ovoga Trumpa i kaže kao u fazonu da sam ja bilo šta od ovoga uradio, što je ovaj sin od Bajdena radio, kao svi mediji na planeti bi bili ono o meni i o mojim sranjima, ali u Bajdenu ništa, čeče. Možda vi u Srbiji znaš negde tako gde nisu mediji tako ono striktni, cenzura kao u Americi. Možda vi vidite te vesti malo više, ali ovde na. I ako se pojavi, kao svi mi znamo da to nije tačno, znaš, sve oni već... Znaš, to je jedna ekipa koja je uigrana, oni se svi ulažu i oni moraju zajedno to sve od sve da furaju. Znašte vi koji trip, kad vi jađete sad na Bela kuće sad, press conference, što je ono, lakrdija smešna da se gleda, jel ove što su kao sad nove, ova zadnja što je stavio je crnkinja lezbika, ali glupa, brate, ono, i žalosno da gledaš se, ali elem. Znači, od 12 reportera, samo jedan je republikanac, 11 su demokrate. I takav vam je odnos svugde i na televiziji, svugde sve. I oni misle tako, znaš, da mogu jednostavno da odbace pola populacije. Kao nazvat ćemo se ultramaga ili šta veći. Znaš, ono, kao, odbaciš pola populacije, kažeš, ko si jebe sve, vi ste, ono, kao, fucking idioci. I mi ćemo da furamo, kao, nas, ono, šačica ćemo da, kao, brate, ja ne znam da li ste videli, ali taj CNN ratings je ono nikad gori. Ne znam da li je ono, znaš, oni su pred raspadom, je totalno. I vi biste mislili kao da će spustiti lopticu, kakvi. I dalje oni, brate, idu i lažu. Cela fora je bukvalno ono lažna pola sata, pola sata. Znam da će nam otkriti, da će nas debankovati za pola sata, ali ovih pola sata da čapimo malo klikova ovoga, onoga. Tako da, no, to bi bila neka glavna tema kojom se bavi svi ovde u Americi, što se tiče tih, da kažemo, političara koji, političkih analitičara, ono kao, youtubera, influencera, svega života. A i meni. Zato što mi je zanimljivo, znaš, ono kao, nemoj, znaš, do koje mere, znači, oni idu, ej, mi ćemo da vam pokažemo samo kako je to sve namešteno, da ćemo da raknemo ono predsednika debilo koji ne zna ni gde se nalazi, s Alzheimerom bolesti, i sina koji je ono najgori mogući sin ikada na planeti za ikoga. I povrh svega toga, juče to sam zaboravio, žena ta, Jill Biden koja je htjela da je zovu doktor, međutim provali svi da nije doktor, pa ne jebe niko 5%.
Uglavnom je otišla i ona, znaš, probala je to da, znaš, ono kao, ne znam kako se to kod nas zove, ali da budeš kao politično korektan, rasno korektan. Znaš, kad odeš u Meksiko, onda pokušaš, podilaziš Meksikancima sa ono kao kažeš, ja jedem salsu svaki dan, ja jedem, nemam pojma, takos. Ja mislim da je ovom puta pukla na takos, kad je pozdravljala nešto ovo ono, i u tom fazonu gde ona bila, tu već bila latino populacija na njima kao fazonu. Znaš, svi vi jedete tako, ne kao ja jedem isto. Znaš, već je to Hillary Clinton pokušavala jednom sa crncima kad je rekao ja uvek imam hot sauce u torbi, kao pošto i crnci vole hot sauce. Odvratno, podilaženje, da kažem, manjinama ili kako već hoćeš, ljudi, ljudima koji su ono kao to od boje, znaš, boja kože je tu bitna. Odvratno. I prozvali su, počeli su da ih prozivaju neki određeni mediji. Ovi određeni što su, znaš, duboko plaćeni, oni i dalje šute. Mislim, ono glume ludicu, ali sad je izašla danas cifra neki 9,1 ili 2% inflacija, nikad veća, ono kao haos, ali danas ili juče. Najveća ono inflacija u fazonu ikada i ono kao imate ekipu. Ja sad gledam to, ljudi koji kao sloba, sećaš se ono, kad dođe na televiziju i govori kako nam je dobro, kako jemo, kako sve živo, a ono, prodavnice prazne, ludnica, haos. E tako imamo ovde isto tu ekipu. Oni sad govore u narodu kako je dobro, kako ovo, ono, ti ne možeš više da napuniš onaj rezervoar s gorivom. Fucking shit. Znaš, to ne prolazi te glupe, znaš, ono kao, za najgluplji narod, znaš. Ovde se radi o novcu, čovječe, nema ljudi novca, znaš, inflacija pojede ti sve. Ne radi se više o tome da li mrziš ili ne mrziš Trumpa, je. Ljudi su prevazišli, to ću kažem, taj moment, mrzimo Trumpa, ludoga, koji je danas ovome Elon Musk opet, ono. Znaš, možda Elon Musk da glumi, ali Trump isto zna, da i ja znam, i mnogi mi, da je Elon Musk najveći prevarant u zadnjih ne znam koliko godina i da će kad tad biti razotkriveno to. Nešto je bio fora kao, kad je Elon Musk bio kod Trumpa u poseti, u javnoj kući, što ja zovem, da je bila fora kao, ma, u to doba kao da me molio ovo ono, da mu dam kao, znaš ono kao, to je fora kad kupiš Tesla, ako kupiš Tesla, država plati 10.000 dolara, ti ostatak, subvencije, kako se zove kod nas to? Kaže da me molio da mu dam sve to i za njegov bullshit space program, ovo ono, ne verujem da bi mu dao, razmišljao bi se kao, da li bi mu dao. A stvarno je bullshit sve. Sve je bullshit. Kako može da bude bullshit? Automobil se vozi na ulicama, ovo ono. Da! Ali sam shvatio od svih tih ljudi koji imaju taj automobil, mimo tog da ubrzaš, znaš, da što se tiče kvaliteta tehničkog izrade, tu je problem. Fušeraj, tako zvani. Zabušavanje, korišćenje jeftinije plastike, i te fore. Kad pogledaš vrata, kad se zatvara, ono nije poravnjeno. Znaš što, neki već kompanije, čak i kao Kia već je usavršila, ono. Čak i Kia, kad pogledate, ono sve upeglano. E sad, nekog usere, naravno, dobije dobar mop. Nekog ne usere. Dobije pračku. Ali, sve jedno. Nije on tu ništa smislio. On došao za kompaniju, izreklamirao na svoj način, odradio posao i onda je nakon toga kad je napravio bazu za Ponzi šemu, e sad kad već imam cash i znaš ljudi mi veruju, okay, već imaš vozila Tesla, ljudi se voze, sad mogu i ove ostale gluposti što nema veze sa životom da im prodam i prodam im sve i tunele i hyperloop i putovanje u svemiru, kosmos i kako će onda te delove da rekoristi, recycling, ono. Svašta je tu prodao. I
Meni to ništa ne smeta, ali u principu, pošto ja plaćam dobar deo tih njegovih šenenigas, kao neko ko plaća porez, ali tako, zato što država mu, znaš, opet kažem, dodaje za sve te gluposti novac. Kao, da bi ostao kao space turizam, ovo ono, da bi ostao, da bi postao primat Amerike, space, ono, kosmos, svemiru. Onda ćemo mi da uložimo Elon Musku po 20-30 biliona dolara godišnje za ovaj projekat koji nema da se život. Niti ikad možda. Ali opet kažem, dovoljno da napriš jednu raketu, jer ovi drugi što prodaju maglu, oni čak ne dođu ni dota, oni samo prave 3D animacije. Ipak je on bio doterao taj kamion, jel tako? Tu na, kad ga prestoju i slomio mu staklo dva puta. Kamion. I da znamo da je prevarant, evo dokaz. Sad trenutno, ja mislim, postoje Revo, ili ne znam kako se zove, kamion koji na struji, koji radi posao, i čak ovaj Jerry Riggs, Rig Everything je, ja mislim, ga više puta ono testirao i radio svašta s njim. Znači, električni pick-up onako, kao, na struju. Znači, neko to već ima i radi. Čim ti da prototip youtuberu da ga testira, im nije verovatno jedini, ko zna, mislim, razumeš? Da je to sve tačno, on bi već imao svoje, ja bih vidio ovde kao što vidim Tesla. Međutim, oni imaju problem da isporuči ove Tesla što su naručene. To se čeka kada odete probate, kupite ono po godinu dana i te fore, brate. Ej, tako da ga je malo Trump ono tu spustio dalje. Mnogo leti taj Elon Musk. Mislim, zna da bude fan i smešan ponekad, ali dalje je prevarant. Ajde, arrivederci.